krenemo. Eto ljudi, drugi set, dobrodošli. 7.3. 5.6. 17.30. 14.3. 11.45. 23. 14.15. I 28.3. 11.45. Evo sad smo dobili. E sad možemo. Ljude, idemo se malo baciti u tehnologiju. Da. Idete s nama gledati nove mobitele. I da vam odmah kažem, a ja mreža vam nema nešto najbolje mobitele. Pa dobro, da, ali to ti tako... Nema, nema. A to je tako. Što je imani sad? Pa sad ja mislim da nema ništa. Ivane, ajde spavaj sad, ajde smiri se. Dobro, znači on zaspio. Njega, ja mislim, znaš šta ti njega muči? Zubi su ga opet počeli mučiti. Mučili ga, zubi, a mene muči ovi ljudi koji blage. Ivane, smiri se sad. Dobro je, Ivane, znam da je... Maki, sijem to niče. Ivane, dobro je. Dobro je, Ivane. Mir, ajde, smiri se. Sad si vježbao spala. Znam da te dubi... Čekaj, da nije dudu mi izgubio. A, gura, da. Da će on spavat. Ne guraj to, Ivane. Evo. Možda petljom se valjeli. Evo tako. Da. Da, ljudi, to sam vam počeo pričat. A jedan, sad ćemo vidjeti. Pa za pretplatnike možda i nema. Ali sad su vam najnoviji iPhone izišli i to je sad, valjda. Ne, meni ti iPhone ne zanima, to je toliko. iPhone ti je najobičniji smeće, tak da. Samsung je Samsung. Ja uvijek stojim u tvrtku Samsung. Prvo, uređaj su im zakon. Od televizora i ne znam šta, evo ja imam televizor. Samo mu fali antena i receiver. Ja imam ovaj Samsung, kak si ga vidjela kod mame u sobi. Da i radi, nije... A što ti ljudiš, pa? Tako da, ja imam još jedan dan televizor koji radi, samo trebaju receiver i ovdje. Samo da ima HDMI, pa to je televizor par excellence. A ovo da je... Tako da... Da. To je... Pa dobro, ali ne možeš ni... Ako nisi nikad iPhone imao, ne možeš ga ni okarakterizirati. Pa čuj, ne sviđa mi se prvo što on je, ono, malo mi je nekako, ono, bok te je kod da ćeš pleciti. Ono, kak se mi niz zatvara i to, tak da je. Dobro, da. Sa Samsungom kad radiš, recimo, sa mobitelom, nekako, ne znam kakav ti osjećaj imaš, ali Samsung je Samsung. Ono, ako da imaš moć i snagu. Ja sam s ovim telefonom, ok, zadovoljno. Ali kad ga po malo vrijeme guti, kužiš, ima sad recimo sa drugačijim kadrovima, ti možeš raditi dva kadra istovremeno. Ima što dolazi, tehnologija nova. Znači ti možeš u gornjem kutku metnut nas, a u donjem dijelu snimat nas. Kad je? Ništa, samo ovu torbicu. Užiš? Da mi ne bude u džepu. Pa da ne bumniš. Tako da imaš tu neke sad stvari koje se daju. Da, ljude, ja ću vam ispisat tu sa strane neđe nove termine. Kad idemo na Goljak, tako da ćete znati. I to sve. Eto. Pa je nisu.
I to. Imam čak se razmišljati da bi otišao do Francuske. I vidio je limak gdje su tamo ljudi uopće živi da vidim da li je rekao. Baš bi ono. Kada ovaj dan, ako ovaj da odbijenicu sa rektorom bi ja to. Makar on mi je 50% da bi on to stio, ali da je Josip Jakšić živ, tu nema mislim, on bi odmah išao. Kad i kus, što zbog čega, idemo. Sutra dan, idemo, snimamo. Već ga vidim. Samo da je živ. Može, idemo, sutra dan, odmah. Startamo 11:00. Dođite gore u glas koncila. Kapu, idemo. Pa pročitala si ko je i šta je. I sa takvim, sa takvom osobom se da snimati. Kako da ono? Malo se sad sminio časko. I je. Sad je sit. Do jedan. Taman ćemo jedan do žbaki. Sad mi je malo samo ovaj jedan šta ono. Ima i makar se da bi ja nešto prije bi to drobio nešto nešto. Malo bolje, malo jače. Ja sam se zeznio kad sam bio u Tekomu da sam uzao malo jače sa jačim jezdrom i sa svim. Je malo bi bila skuplja pretplata. O Bože moj. Makar gle, nije, ni to nije baš puno, tu je samo 10 eura razlike. Novo sve. Jer 30 eura bi plaćao mobitelicu ovdje. A pošto smo mi u ovoj zajednici, ja plaćam 21 eura. Znači telefon. I pred 21 eura. Nije to nešto ono. A moram preći na drugu tarifu, malo jače. Rekao mi je električar preko veba. Sve šta da uzmem, šta, kako. I onda sam rekao da ću ići u AIR-a pogledat. I to. Tak da. Eto, mi sam malo spala, nisam popila danas kavu pa sam pospana. A kaj, ja sam bacio kavu na X. Pa nikome ništa. Da, ali ja uopće nisam. Zapravo jesam. Ja, ono je ostatak kave koji je jučer ostao meni. Popio sam kavu na ex, popio sam tabletu, tako da mi je bilo mučno da sam nekaj se isporačati. Bi nam to... Ko gorda me. Pričala sam kako mi je jučer bilo slabo i to. Kaže ova meni, da niste trudni slučajno. Pa možda jesu. Ja kažem nisam. Možda jesu. Šta bi falilo? Pa ništa, ali... Pa ovaj mjesec sam imala ne dobro. Pa dobro, da... idemo idući. Pa ne biš imala... Sladište. Pa bude više od 10 dana kasnije, da. Ali ne bi, ne bi... Pa ne možeš odi tam put. Na kondi koliko smo. A čuj, možda sam napravila... Čorak! Ojoj, daj! Da? Čorak, ljudi, čorak! Sto petice! Dobro, zato da što ti ste prljavi autobus i onda mi neko priča nešto bolje. Da,
Zoom. Сука, бум погасил. Да. Это видите, мы с едином дела гуляк подбаем. За овие месеци готово. Терапии данас су биле овие месеци. Правильно. И тако ћете до... До 14. Четвр, нажалост. Јел сестра пријемна наручује 14.6. Значи, наводно да је тако како је. Али они су јако безобразни, то и доктор треба нагласити. Da se odmah kad se dođe na goljak, odmah isti moment se naručuje. I sad već čekam šta će on meni reći. Pa di ste, pa ja sam rekao za 4. Onda će reći doktora, ja ću vas lijepo moliti. Najte raditi frku. Vaše kolegice su... Ja ne znam zašto sam mi se tako ponašao. Morala pitat pa za 4, za 4 mjeseca. Da. Gdje si Ljubav, ja te u retrovizor ne vidim. Prada mi je put. Joj. Da. Vjerujem što je jučer Tomašević blebeto na televiziji, ja mislim da je to neistina, da svi vozači Zeta moraju imati položen vozač. A da je tramvaj taj koji je zablokirao ili nešto. To znači da svaki tramvaj ili autobus koji se pokvari krivo vozač. Tramvaj ili autobus nek samo sebe podigla, nije vozač tu kriv. Vozač je htio zakočiti ili nešto, ali... To je tako, tramvaj isto živo biće, koji mi ljudi. Tako da, ne znam što je gdje. Da bi čovjek više... Ni bu. Sad vidjela cijelnu baku, ona ima unuka. Kaže da imaju, koliko je rekla,
oko 30 kvadrata, da mali čupa sve živo i neživo. Još ću ja morat nekako sanirat gore krov i kom odvuć gore. A možda neće, možda će. Kaj si rekla da ima tonus? Da, povećeni tonus. Taj povećeni tonus ga stalno vuče prema gore. Da će poletiti? Zato se stalno diže na noge. A kaže... I zapravo to se događa zato što zbog hipertonusa on preskače korake. Zapravo to što mora po redu najprije prosjedit, onda propuzat. I onda tek stati. Prije nek što pravo propuza na sve četvrnožnom položaju pravo, ono da se na našto što nisam, na koje ne naručite, on mora naučiti sjediti sam, čvrsto na podu ravnih leđa. Dobro, te ćemo preći. Hoćemo. I šta ona predlaže? Ništa, kaže, samo vježbajte s njim. Kažem, ja ću da se otrebi da doma vježba, ali... Vježba će pred kamerom, sutra će imat, sutra ide kod nas na vježbu. Tako da, ne mala ova košara, kaže, ako imate, kaže, mi imamo tri u jedan kolica ovoga, kaže, onda imate onaj kao sportski, jedan sportski dio koji se može postaviti da dijete unutra sjedi dok sjedi, kao ono, dok bude mogo sjediti, a može se i namjestiti tako da je malo više polegnuto položaj. Treba li mi to vidjeti? Dobro, pogledaj. Znači imam vidjeti, ima gore to neko čudo. Je, je. Pa čuj, tako je tako. Da budem bliže, a jedan. Sad gledajte, ja napravim. Joj, kad će s tim radovima biti gotovi, pa to svijetno. To svijetno nije vidio. Ljudeki, ja vam zatvaram video i za A1 mreže. Tako da vam uspješ kažem, jesmo što napravili ili nismo. Pa ćete čuti da li smo šta napravili ili nismo, ali mislim da to ne bi bilo niš, jer imaju ja karoseriju slabu. Za 64 megapiksela da se vraćam na 50, pa to ti je kada kupiš Ferrarija i... A prodaš ga i kupiš ti, ne znam, prijatelj. Rekaj Robi da će pogledati ovaj mobitel, možda on ima šta. Ne znam. Tako. Danas ćemo malo više informacije tazni za panel. Mora baterije nekako još pogledati. I da je naš jedan panel. E sad, ko će on nama koristiti ili neće nešto.
Hm? Pa ćemo vidjeti. Šta je, kako? A kaj je tobom? Niš. Kaj je tebe moćno? Jel? Jel, Regica? Te komu, ja sam trebao te komu uzeti, možda bi bila veća pretplata, to je bio telefon malo veći gabarita i malo bolje kamere. A dobro, nemaju mi sve čuna, to je 2,5 godine. Sad će, pa ćemo vidjeti šta. Makar ne vjerujem više. Da će šta uzimat, ali dobro, možda ćeš pričekat, ako sad ništa tam ne riješi, malo pričekat, pa vidjet. Možda će daći ništa jače. Ali... Tako da onda. Pazi, evo, samo su ti vile po tim. Šel na konci, zakačem radno čiste kakoši. Potači samo čekaj. Samo čekaj. A već ti što je te tebe liče? Ništa je na moće. Već ti što ti vam ništa priča. Sad ću ja pomislim da si nekomunikativno o tom. Da. Ajmo priči uspjela prebaciti. Da. Dobro. Ajde, dobro.
A neće, ja onda idemo u ovaj jedan pa dođu s njim. Može? Stalo, dobro je to stalo. Mi stojili se. Mogli smo samo na... A morala ti što nisi rekao? Ja sam ošto šokiran kad me ovo naručao će tu meni tog šir. Ljudje ti mi smo pred A1 biznes. Sve to dragi naši, pogledali smo telefone u VIP-u, zapravo u A1. A ne znam. Vidjetemo šta je rekao za nekog desetak dana. Dobro mi je onaj sine što rekao. Prošao bi ja dupao skupio tamo. Jedan euro od mene traži. Na lebi mogu platiti 9. Možda bi i robio. Ti podni ne zna da čujem što ozima. Na telefonu. Makar kad već imam tu pretplat, onda bi ga trebalo na pretplat. I je stavljeno. Opet da bude problematik. Da, imam da. Joj, svi će ti policajci. Kaj ti opet tu? Ja znam što, kaj ti je bilo biti? Ništa. Ajde, reći ti svom dragom. Ništa. Trebalo mi nešto da stavim usta. Jeste, kutila mi je veliko. Kutila sam dvije cvogačke. Ajde. Nije pogačno, dobro. Je provukla aplikacija News. Oj, oj, zahvala. A viš, dobro dođe kad... kad se na aplikaciji ima pa... Tak, da, ono. Eto, ljudi... Ja nisam, planila sam negdje drugdje, u drugom pekari kupovat, ali dobro. Čekaj, da trebam da... Sad ćemo se malo ljudi da čekat, ide nam tramvaj, da svi će tramvaj prolazi.
ovo ti svi biciklistima dešava. Ovaj, gdje su ti ovaj kupiti? U Dubrovniku, da. A? Dobro, budeš drugi put, ajde. Sad više rekao. Dobre, mobitele sa mnom. Ovo što ti je bio pokazao, što je rekao da se ova, tako je leće stavljao na profesionalne aparate, to ti je Xiaomi pokazao. Mobitel krtke Xiaomi, sad jedan koji. Znam. Znam da mi je pokazio, a on je sad... Ne, pa ja sam imala Xiaomi i ja sam sa svojim Xiaomi zadovoljna bila. Ne znam, ja... Sam ga imala, koliko sam imala, ne, ne, ja se s njim ne riskirat, jer ja imam kanal preko mobitela i pozorom. Znam kako sam sam koristio leće, znam sve, od prilike ne bi riskirat. Znači, jel to, jedan put ti kad mobitel kupiš, jako ga je teško vratit u rikos. Znači, jako ga je teško, ja znam kad sam kupio onoga, Huawei-a i toliko mi ga je Matija nahvalio, joj, to ti je telefon snova, to ti je telefon budućnosti, on može svašta, onu, ja našao ga u... Mislim da sam ja jedno imao Huawei-a, ali ja nikad sa Huawei-ima nisam zadovoljna. I ja ga našao u... Pa jedini mobitar s kojim nisam zadovoljna. I ja ga našao u Elipsu. Bagatelna cijena, ono, za 2,500 kuna, ja zadovoljno, šta ono, ništa ja, ništa, i ova trenerica iz Zumbe Fitnessa me našla na... Ja sam imala Xiaomi na... Redmi, ja sam jako zadovoljno. Nije mi ni loše radio dok mi dobro, ja što sam sa vremenom se počeo, to mi je bio prvi mobitel koji sam od plaće kupila. Ne, ovaj je dobar, dosta dobar, ali recimo sada ako hoćeš možda da pričekam još par mjeseci, možda nešto dođe novo. Ali, uđeš ako hoćeš malo bolje kadrove imat, čuj, onda je to to, ne? Jesi mogu ja pričekat pa vidjet, još par mjeseci možda dođe nešto bolje u A1. Ali ovaj, ne znam. Ja, to ti ti počela pričati, da mi ti prekinula. Ovaj, i on ti meni njega ispalio. Izvala me ova trenerica iz Zumba Fitness, ono kao, ako budeš bio, negdje prolazi na onom. A to ti je bilo za ono epilepsiju. Kaže, ako budeš bio negdje u blizini, daj hrati s njim. Dobro. I padne mobitel kako dobro var. Na mobitel čiste slike, ovo ono, vidiš. Video tako. Kad sam ja taj tu snimku nisam vidio, nek sam izvukao iz mobitela i njoj poslao dritu. I za 2 sata zove Snježana. Oh. Rekao, sad će mi dati jedno 100 kuna djeto. Čuj, draži. Čim si ti ovo snimio? Ovo je 3 puta gore negdje se došao sa vegetama. Šta ovo? Mobitel se uključio na komp. Razvijem se. Joj meni.
to ti je mutno bilo face, ono, tamo vidiš neki štapići, ono, plešu, ovo. Aj, reko Snježana, oproti ako Boga znaš, neće se više petat, traži drugog, ja kriv sam, priznajem. Idemo pješice, do bake ili taj. Dobro. Ovo je reko, nemoj se reko ljutit, molim te. Nemoj se reko ljutit, nam, moja je greška. I onda šta sam ja napravio, na internetu, na Facebooku ti je postojala grupa prodaj rabljeni mobitel, nešto. I ja došao u grupu po foto mobitel, dao ga u servis, naravno. Ja sam prvo dao njega u servis, da oni riješe softverski kameru. I u servisu oni meni naprave uslugu, uzmu oni njega i to, i oni nakon dva dana, tri srede mobitel kao mobitel ispravno. Ja otišao van ispred servisa i u sliku njihov bez veze stup. Ja usliko njihovu tablu, ono, gdje piše servis, ovo, ono, kužiš, ja zamiram sliku. Kad ono, meni sliku mijenja u boje jaje. I tak je, pa reko, možda dok se to sad izradi, ovo, ono, pa će ono, biti bolje, ne? Ništa, ja pošizim. Ja zovem Matiju, reko, čio, ćeš si kupit mobil. Pa ne, pa zašto, pa ovo? Reko, gledaj, meni je telefon nema. Ja ne mogu snimat, ja ne mogu ništa. Pa to, pa ovako, pa onako, pa da. Rekao ništa. Ja od Sara posudio nekih. Našao sam u ovome dole. Nokia, kak se zove. Mobisu. Samsung telefon. A 81, isto je košta 3000 kuna. Svašta nešto. I ja otišu njega kupit i probam, ma telefon zmaj, daj bog te, samo što kamera ne poleti s njim. I od tad se držim Samsunga i samo Samsungove stvari imam. Prvo, dobro je leća na tim telefonima, drugo, taj telefon mi daje i više nego što mu je propisano. Ovo je tako dobro snima. A dobro, ja ti svoj... Znam, sve je okej. Štima, sve je okej, meni je drago. Ja si sam da sam imala koji sam mobitel imala prilik kad smo kupili Samsunga i bila sam jako zadovoljna, dobro je. Samo je jako štiko, da. Samo je jako da, 2 godine, 2,5 godine počeo štekati taj noć. A čovjek, gledaj, mora shvatiti da svakim dan dolaze sve jače i jače. I to je normalno, to ništa ne govorim. Da. Lijepo je prihvaća sve nadogradnje koje su Miva imao nadogradnje i sve skupa to je lijepo sve radila, ali... A nije isto. On svoje vrijeme je za štekom. Poslije štekat nakon nekog vremena. Tak da je bilo. I zanimljivo, dobro mi je bila i memorija i sve mi je bilo dobro. Na njemu, dobro. Možda bi s vremenom kupila i veći, bolji telefon sa boljom memorijom i sve, ali samo mi bi možda ostalo da nije bilo Samsunga. Prihvatljive su im cijene. Pa je, istina, da. Neki se ne može, mislim... To sam se odlučila nagraditi sa prvom plaćom. S prvom plaćom kupiti ovoga telefona. Da. Pravi. Ma, mislim, malo bolje od čega sam imala. A kaj si imala prije tog Xiaomi? Pa ne znam više što je bilo. Ali bilo je...
ali... A svašta sam isprobala, isprevlačila i svašta nešto. I na kraju zaključila da Xiaomi ima one cijene i kvalitete ok. Za ono što je meni tad trebalo. Da, da. Ma to ti sad tiže u grad. Hvala. Hvala. Da, da. Da, da, da ti čovjek rekao više. Ne znam kako sam ja došla do toga šta je. Zašto sam ja šao uzela. Gledala si po cijeni. Da, po cijeni, ali ovoga... A što sam imala prije? Imala sam na pamet telefon, ali ne znam više koji je marka. Sam sam, nešto si imala. A nema veze. Ali kažem. Pa imamo sa Xiaomi ovu kameru. Xiaomi evo grijalicu, pa super. Ma dobro, da, ali ove nevezane stvari su okej, ali recimo, gdje ti treba biti jaka oštrina slike, oštrina svega, pišiš. Ma bit će ti sve dobro. Mamo mi neke inače. I tako ti kažeš da bili smo nove datume. Da. Ali kontrola tek 14.6. Šta se ti drmaj? Pa se ti drmaj. Ovdje je mikser. Još ti kažeš mi ima vremena. Drugi mjesec je tek. Znaš li me da nećemo u drugom mjesecu možda biti četvrti mjesec? Ne, ja sam mislio da to ima nešto, da će me pitati za nalaz, za nešto. Kad ste bili zadnji put kod doktora i to sve. Rekao bi treći, sjećam se, treći, 12. nedelja, 12 sati. Ono, 14. četaj Bože, ono. Da te pitao kako je doktora, je? Da, u tome. Ma ja mislim da svi idu tamo s njima. Da on jedini. Jedini, da je on i to je to. Tako da... Ako netko odustane, nije to. Nije to, znači to opet nazad. Da. Ako. Ako, to je pitanje. Joj, ne znam, šta bi ti čovjek rekao više. Ali ovaj 54-ka su skoro jedne. Nisi baš nešto, možda treba pričekat. Mislim da su 54-ka jednaki po ovoj dijagonali ekranu. E, ona je lijepa, ona je AS24, ona je... Ona je lijepa. Ja se na sve mobitele mogu na prešaltat, ali jedino mislim da se ne bi
Na iPhone se ne bi mogla pošaljati. Ne, meni iPhone ne paše. Ne da mi ne paše po ovim, po aplikacijama i to. Ne, to aplikacije. Nego po programu njegovom, ne, on pa, nije to, Android. To ti govorim. I to ono. To ne, ne, meni je taj Android, taj njihova... iOS. iOS. Meni on ne paše, ono, samo što ti telefon ne paše. Mislim, okej, okay, ono, linija, ono, iPhone, ja imam iPhone, ono. Kužiš, okej, okay, ali ono, ono, sama ta aplikacija, meni cijeli taj iOS ne paše. Onda mi je bolje ovaj Android i te. Papin mati šuka, pisanje. A sam je. Kaj plija sa snu. A vabi. No. Alaj. Ti znam da mi je došla ova mala. Mala ova... Šta ćemo mi kod baki neka jesti, onda idemo doma. Mala pinca mi je, dobro došla. Malo šećera, da digne šećer malo. Onda dađemo doma. Ne znam da ćemo doma raditi. Kaže, pitala me, ali ja nisam znala reći, jer ga nisam vidjela do sad nikad da to radi. Pitala me, da li dok je na podu, da li se ikad sam pokušava posjeti, baš dok je na podu? Da. A ja više, ja nisam ovoga, da. Baš posjeti, da. Da se sam pokuša, da. Onak da sjedi na, malo na kosak, recimo. Ne, sjedi, kad sjedne, onda sjedi na ramu. Baš na podu je tako da. Radi. Da. Ja nisam to još vidjela, pa, sam, ja sam pa nisam znala reći. Ali mi je krivo što nisam... Ili snimio ja nisam znala reći, ja sam rekla da je baka neka te slike snimala gdje on sjedio na kauču, na fotelji, na čemu, ali uz naslon za ruke i da se malo naslonio, da tako ovoga, da je tak sjedio. Ali nisam vidjela to da se posjedio na hodu. Au. Kaj? Kiša počela. Aha, kada? Sada sam tega sjetila, nisam do sada sjetila. I onda ti meni kaj, pada kiša, pada. A dobro, pa to, malo. E, pa to malo. Onda vas kiša ne zaustavi do dva. Pa dobro, onda ćemo ići pod krovom. Onda ćemo ići spavati. Ajde, mi da ćemo se zatežiti. Mali ima tendu, onda možemo na... Mašić ćemo na tramvaj i na bus i doma. I onda smo doma, i onda možeš raditi ruč. I sve četiri u zrak. Šta sam ja, trebao sam se obrijati, idem po konj, kužiš po ona... I on skače, on skače, on ovo, on... Ono, mislim... Ne... Ono, skače ono. Ja samo sam... Nisam trebao biti uopće. Ne, ja ću sada praviti doma očistiti. Baš se zamutila jako, nije ni za njega da bi se... A daj! Treba i ove. Ja ću se doma početi. Da, da, alte. Gledaj, ide pasno baterije, gledaj. Kuca. To je, ljubi se kuca. Da. Kuca, kuca. Ljubi, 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 ljubi. Tu
da vidiš kako pošto ima pametno vozilo. Da, otradimo te, vala, bunker. Otradimo bunker, a od nato sjedi taj Janić ili Čuljak. Makar sad i njima je zezno. Nosi mirovine, invalidnine, ovo od grada ne nosi. Koverte se, još kad preču računi prek mobitela. I to je to. I gotova preko. Sve možu govorati preko mobitela, preko da. Aplikacije. Ne moraš ništa. Ne moram ja telefon i ću A1. Dođe me jeftinije. Promijenim tarifu preko interneta. Je, teta Buš poginula razvoj na mobitelu. I ne moraš ništa, gole jesti do fura mobitel i zdravo da vidim. Hvala, dobro. Pa ti ovoga... Radiš doma svoj posao koji radiš. Da. Dobro je što. Hvala, naročiš klikom. Opala. Eto, dragi naši, mi se ovdje rastavimo. Bili smo u A1, a na kraju ćemo... Našli mobitel, ali čekamo da dođe mirovina pa ćemo vidjeti šta ćemo. Da, ili ćemo to, ili ćemo možda još eventualno pričekat koji mjesec, dva, pa nešto možda dođe do bolje. Tako da, eto. Pa ćemo vidjeti što i kako i gdje. Dijagonala ekrana je potpuno ista, znači ne bi niš dobio s time. Jedino bi dobio internu za nekih 80 giga malo veću. Pa kamera i to sve, ne znam. Još ćemo vam pričati o tome ako budemo šta radili po pitanju mobitela. Mislio sam da će ipak nešto biti po tom pitanju, ali sumnjam. Možda kažem kad dođe mirovina pa ćemo tu prekreba, ali gledajući na ekran mislio sam da će dobiti veći rad ili boljeg snimanja i tog svega da se ja izgledam stvarima ne gurkamo i da ona ima malo veći ekran, ja. Ali bojim se da... Bojim se da je to onak tak je, da od toga neće biti ništa, da je... Da je tak je. Tako da. Tebi treba jaka prednja leća, jel to ti dok... Snimaš ti sa prednjom kamerom? Pa dobro, da, ali treba, ali vidiš da ovaj sad pričao drugu priču. Mislim, može biti da je sama leća i da same šajbe bolje. Može imati ono 50, a može biti 3 put bolje nego što imam 64. Ali opet kako gledaš je ono kad ide plus 2 plus 5, ja sam računao opet završavam na 62. Jedino će mi dva faliti, ali kužiš. Ajme majko, šta je ovo?
Užva, pa da ono, mogli smo stati na hajnicu na tramvajsku stanicu. Tako da, ono, znači, užva nastala. Mislio sam da malo veći je tram da ovdje je bio. Onda jedina serija je sredna, to ti je, oni ti imaju već. E, da. Već, ali to ti je već blizu 4000 kuna po mjesec. Da. A 561 euro u eure. Da. Ne znam, vidjet ću što mi se nudi na... Što ovaj kaže, nije bitno za male novce. Za male novce se dobio dobar telefon. Nije bitno cijena, bitno je da taj uređaj svoju svrhu kužiš. Da ti, znači, dobro slike radi, vide. Dobro, ono prikla, pa mi bi trebali ovoga možda sa ovim nekim ko se bavi. Sa snimanjem i to baš pravim ću. I pitat ga već šta ću, kako i kako. Vidjet ću sa Robijem, što će mi robit. Znači. Znači, pa god, dobro znam, ali... A da, to ti je ono, kad se to mobitel, on se ne snima. Nego snima se, inače se neke, ono... Gle, mogu ja snimat kameru. Ali onda zaboravi prenosnu bateriju, onda ćeš bit mogu ja snimat. Kužiš, ja tebi kažem, niko ne snima mobitelom. Ja bih snimao kamerom ili fotoaparatom, jer meni kad rokne baterija mogu vani na punkti. Ali nema. Kužiš. Ja imam doma kameru, ali ona je 3 sata video snimanja, ali recimo, ona kad crkne baterija, gotovo je. Traže zidnu utičnicu. Bi ja prešao na kameru na nešto. Kužiš, da ja imam sad, recimo meni kad crknem ovom baterija, ja metnem one power bank i napunim mobitel na 50% na primjer. Pa to je ono, a ti na kameri ili na kameri ili na fotoaparatu, ne biš. Pa to kad crkne, jedina zimna uđa. Tako da ono. I tako, ljudi moji dragi. Evo mi se tu započinjemo. Da. Normalno, učinjemo za biti krenimo prirodom. Učiš za doma prišći? Ne, možemo i ne moramo. Dobro, pitam, ako kažeš jedan put, ne bat. Pa ništa, možemo učinjemo i dobro. Okej. Eto, moja draga će zaključavati vlog. Ako vam se sviđa cijeli kupan video, lajkite, šerajte. I? I gledajte vas. I? Dijelite vas. I? Aj dobro, i bok. I komentirajte nas.